I Joška Fišer je bio zeleni, a Šreder je bio socijaldemokrata. Upravo ta kombinacija je sada. To je ta kombinacija takozvani krvavi zeleni. Kao što i Tony Blair u Engleskoj, laburista. Ali za zelene je zanimljivo, obe koji su sada u vladi, koji preuzimaju ministarstvo spoljnih poslova, da oni imaju vrlo radikalnu globalističku agendu. Znači, oni se već i ne libe toga da pokazuju njihova ideja je... Upravo oni su atlantisti. Da, potpuno. Oni misle da treba Evropa da bude kao naslojena. pesnica NATO-a i zagađuje čist vazduh, Ali još jedna Dodik, stvar Srbi. koja se sad, da, imaju tu ideju 80% izvora energetskih iz obnovljivih izvora, što se međutim u ovoj celoj krizi kod nas u svetu pokazalo kako to izgleda. Kako rade ti vetroparkovi. Kako to u suštini ne može... Evo, to radi, jer se okreću propeleri. Vetrenja je sve stalo to. Evo, ja sam često išao za Vršac i oni stali, ne znam, neki kažu da je ptica, da je vrana, da je svraka udarila one propelere. Problem je kad se dese ovakvi energetski udari, onda jedino energija juče ništa nije radilo od vetroparka. Gasa ili nuklearna energija može da održi sistem. Ova obnovljiva energija nije u stanju i to se najbolje pokazalo u Teksasu svojevremeno pre godinu dana kada je nastao haos, baš zato što su se oslanjali sve vreme na te obnovljive izvore. U jednom času i Teksas i Kalifornija su ostalo bez... Za zelene u Nemačkoj je također karakteristično da se zalažu da se granica glasanja svede na 16 godina, što znači oni idu u tu priču da u suštini ono kako se nekad radilo da u tim totalitarističkim društvima i totalitarnim društvima da se u stvari omladini daje mogućnost da pre neke normalne zrelosti i ostalo učestvuju u političkim procesima. Tako da... A ti si video da naša opozicija traži da se penzionerima zabrani da glasaju, jer su dementi, nisu svesni i kaže, njima je malo života ostalo. Uvijek kažite koja opozicija, jer ima i nas opozicije koji baš ne mislimo tako. A druga stvar isto bitna za zelene je jedna bitna stvar isto ove Nemačke, da su svojevremeno bili političko krilo pedofilskog pokreta u Evropi, da su tražili legalizaciju pedofila, tako da oni po svemu imaju tragove koji govore o tome da njihova globalistička agenda je vrlo degenerativna i problematična. Mi, zaljubljenici u Evropsku uniju, u Zapad, juče nismo mogli da se radujemo. Te nestala struja, pao sneg. Znači, ovo smo čekali ko ozeblo sunce 2-3 godine. Jedno vreme Angela Merkel nije dala da se otvara i ta poglavlja. Pa su nas oni s tim klasterima usrećili. Ali ipak je nešto otvoreno i paradoks je da je otvoreno poglavlje o ekologiji u trenutku kad su demonstracije raznih ekoloških zelenih pokreta. Realno, srpska država još uvijek nije dala Rio Tintu dozvolu zato što očekujemo da Rio Tinto pokaže kako ekološki misli da to eksploatiše litiju. I taj prostorni plan koji je opština Loznica... On se povlači i tu je moj prijatelj i vaš prijatelj Bratislav Jugović svojevremeno kao jedan od retkih poslanika SNS rekao da to treba povući. Evo, sad se dešava da je bio u pravu i za 3 zakona protiv kojih je glasao, pa su se povukli. Ali on je ipak pevac koji pretjerano zakonkurao, tako da moj drug Bata Jugović trenutno u supi. Ali je bio u pravu. Čekaj, ali izodit ćemo ga i sutra. Dobro, red je. Red je sad kad je promenja partijska linija. Ima jedna čuvena, Oleg Golubović mi svojevremeno pričao, kaže, pitaju Bugarina, da li ste se kolebali po pitanju linije partije? A on kaže, kolebao sam se zajedno sa linijom partije. Kako se to radi? Tako da eto i Bata se nije kolebao, ali partija je došla na njegove pozicije. Uglavnom... Sad će biti kažen ko je njemu javio nam. Da, kako je on to znao? Pa to se u ovim poslaničkom klubu uvijek... Nemoj da ga hvalimo. Jedanput smo ga hvalili. To je bilo... On je stradao. Uglavnom, dobro je to što je povučen taj prostorni plan i dobro je što se čeka... Ne, prvo... Bez kontrole države. Niko neće dozvoliti proizvodnju litijuma. To i nije normalno, jer to može izazvati veliku ekološku katastrofu. Za rudnu rentu od 3% to puste, pa to nije normalno. Da, mala je rudna renta i sve su to problemi. Međutim, dobro je da je na neki način
Brisel koji daje veliki značaj na toj agendi ekološkoj pokazao da razume ponašanje naše države i to je sad signal, na kraju kraja nije džabe i Sava Manojlović povukao se sa protesta jer je ono što je traženo i po pitanju zakona o referendumu i po pitanju zakona o eksproprijaciji ispoštovano i mislim da je dobra ideja da se sad kroz narodnu inicijativu dalje nastavi borba. Kao što i recimo sada ovaj ustavobraniteljski pokret koji se oblikuje oko odbrane Ustava da se ne menja naše pravosuđe po pitanju pritiska iz Venecijanske komisije, to je da postane samo sebi i otac i majka, što bi rekli da jednostavno Narodna skupština i narod više ne mogu da utiču na kontrolu pravosuđa. To su dobre stvari i to su pokazatelji kako kroz institucije sistema može da se vodi borba. Nije potrebno praviti radikalne iskorake, jer radikalni iskoraci su dobar teren da neko zapali vatru u Srbiji u trenutku kada nas čekaju ovi pritisci o kojima smo malo pre upravo pričali i na Republiku Srpsku. A što se tiče Kosova i Metohije, to je malo izmešteno iz ruku i nas i Albanaca zato što je sad i Rusija i Kina preko Savjeta bezbednosti ušla tu ozbiljno. Amerikanci sada imaju jednu drugu agendu, Britanci imaju svoju agendu koja je potpuno različita od Berlina, tako da sve to govori o tome da će Kosovo ostati zamrznuti konflikt, a što se tiče Republike Srpske, tu je sad veliki pritisak i zbog toga je i situacija u Republici Srpskoj, gde recimo RTS daje mnogo više prostora opozicionim poslanicima tamo nego recimo kod nas u Srbiji. I to su sve stvari koje bi trebalo malo ispratiti da se ne dešavaju takve stvari, jer nama je sad potrebna jedinstvena politika. Čekaj, da ti veruješ da kome smeta da se kod nas otvori prvi rudnik i učinit će sve da to minira. I lako je narod potpaliti. Ljudi ne razumeju u tačno čemu. Pa nije baš lako narod potpaliti. Mi koji smo pokušavali kao opozicionari da podignemo ljude, često smo dolazili u situaciju da ih nije lako potpaliti. Ali kad su ovakve životne teme, a pogotovo Rio Tinto ima određenu biografiju koja je vrlo problematična, onda su ljudi spremni da reaguju i tu naravno postoji razlika između onih koji su baš iz tog kraja, ti autentični ekološki pokreti i ovih drugih koji to malo koriste za neke druge stvari. Ovako, najviše demonstrira krug dvojke, a ne oni iz Jadrana prodali zemlju. Dobro, ali oni uzeli pare, naseljali se u Beograd. Ima jedan broj oni u Beograd i ne demonstriraju. Ima jedan broj njih koji nisu prodali i koji su vrlo rešeni da brane, a 10 rešenih mnogo više vrede nego 1000 onih koji samo statiraju. Tako da u tom smislu je to malo problematično i ja mislim, bez obzira koja je korporacija bacila oči na Jadar ili Jadarit. Ne, najgore je što se oni preko naših leđa otimaju. Ova atmosfera gde su ljudi podigli se da brane te svoje krajeve neće biti dobra nijednoj korporaciji. To nema veze sa nekim političkim stvarima. Oni jednostavno ljudi hoće da znaju kakav će biti ekološke posljedice tog iskopavanja. A dobro, i država Srbija mora da zna. Neće valjda samo da dobija rudnu rentu, to je malo. Mala je rudna renta, međutim druge stvari prateće mogu bude dobro, ali je cena, ako se napravi velika ekološka katastrofa, nemerljiva i to niko ne bi trebao normalno da uradi. Izvinjam se što sam prekinuo, ključna stvar jeste tehnologija koja će sprovoditi. Da, kakva će biti tehnologija? O tome niko ništa nije pričao, još smo daleko od studija. Dobro, vidjeli smo, neki opozicionari kažu da se to odloži dok oni ne dođu na vlast, da on da iskoristi. Da ne bude Vučić korisnik toga i benefite od litijuma. Ja kažem, mi smo to doveli, nek to malo sačeka dok se mi vratimo. A ovi priča o referendumu koja realno ne može se odložiti, jer ovaj saziv Skupštine mora da završi to ili ako... A ljudi ne razumeju, oni kaže može. Pa to je ustavna procedura. Ako bi se slučajno odložilo, onda bi sve iz početka moralo ceo proces da se radi. Međutim, kad smo već došli do toga, bitno je tu, ja pripadam tu ustavobraniteljskom pokretu koji se sad ad hoc organizuje. Slušaj, nismo imali sreće ni sa onim ustavobraniteljima. Moramo da se izborimo za to da jednostavno ne desi se da pravosuđe postane potpuno, kako je moj kolega i advokat i poslanik Vlada Đukanović rekao, sudokratija. Da sami sebe biraju ili kako je predsjednik Skupštine gospodin Dačić rekao, pa to je mnogo lepo kad vi sami sebe birate i imate stalnost funkcije, mogli bi i mi poslanici da se proglasimo za stalnu funkciju imamo, pošto smo mi zakonodavna grana vlasti. Ali je bitno učestvovati kad je već referendum raspisan. Treba ovdje doživotno te postave za nešto. Da, kad je referendum već raspisan, potrebno je učestvovati u toj kampanji i ja pozivam ljude da glasaju protiv ustavnih promjena i to ćemo potvrditi i u petak u Starom gradu imamo tribinu u 5:30. Biće tu i gospođica... Čeka, Venecijanska komisija? Pa tebe će Venecijanska komisija da precrta ovako i gotovo. Ne sluša ni Italija, već 5 njenih preporuka Italija više nije
poslušala Je to samo za nas ili to i za Evropu, oni i za Zapad? na nama bilduju i na nama eksperimentišu, iako mnoge zemlje imaju kontrolu parlamentarnu svog pravosuđa. U petak na ovoj tribini će govoriti Milica Đurđević-Stamenkovski, Dušan Proroković i Srđan Perišić i advokat Dragoslav Ljubičanović. Biću i ja tamo, govorit ćemo o razlozima zašto da se odbrani Ustav. Ja mislim da je to bitno i kad smo već ušli u tu institucionalnu proceduru, sad treba ljudi da izađu i da glasaju protiv promjena Ustava, da sačuvamo pravosuđe pod kontrolom. Može i za. Ja pozivam protiv. Oni koji pozivaju za. Mi pozivamo za. To treba geolozi, inženjeri. Stručnjaci su malo podložni korupciji, strane korporacije vršljaju po našim institucijama, naši političari nisu poznati kao mnogo čestiti ljudi. Prema tome, dobro je da se građani... Ti više bojiš stručnjaka ili političara? Mrtva trka. Čekaj, ti si zaopšte narod da glasa, da leči, da kopa. Dobro je da građani budu budni i prisutni, jer pokazalo se da naša politička klasa nije baš uvijek imala ja sam protiv toga da budu narod budan. Znaš, šta je sve ovaj narod proživio, nek se malo odmori. Da odmori prvo mozak. Prvo mozak mora da odmori. Dobro je, učešće građana u politici je dobro, pogotovo što naše institucije su prilično ugrožene. Kad je narod vodio nešto, mi smo u neku nesreću ušli. Evo, sećamo se i antibirokratske revolucije i ovih pokreta 90-ih. Šta je rezultat toga? Pa problem je što su te stvari obično bile izmanipulisane i tu jeste veliki problem. Ne, a mnogo u narodu usijani glava i ne treba da mu usijamo glavu, doladimo glavu. Znate kad dolazi do toga da usijane glave vode stvari? Kad se pređe u agendu rulje, kad se to pretvori u situaciju gde ljudi nemaju građansku odgovornost, da dođu imenom i prezimenom da kažu ja taj i taj se zalažem za to i to. Zato su referendumi dobre prilike. U Švajcarskoj, koja je pokazala kako najbolje funkcioniše neposredna demokratija, tamo ljudi imenom i prezimenom govore zašto se zalažu. Lepo je to sve, ali je dosadno. To je tačno. Ne, mnogi su... Ali ja se vraćam na ono čujnu rečenicu. Pa i Milošević je teo da pravi Švajcarsku i pogledaj šta je napravio. Posle 5. oktobra kad je rekao ja se nadam da ćemo mi biti dosadna država i to je stvari budućnost. Čega, nismo mirno zaspali